Dakle, četiri novinarke iz Subotice se iz petnih žila trude da iz dana u dan daju vetar u leđa pozitivcima, a pomrse račune negativcima. Radimo na volonterskoj osnovi unazad 8 godina. 8 godina! Valjda smo zaslužile bar da nas neko počasti kafom. Dobar dan svima. Ja ću odmah da se nadovežem na Nataliju. O čemu ona to priča? Evo, od kad smo počeli ovaj naš serijal podcasta Sedma sila, čiji smisao jeste da podržite naš rad na razne načine, uplatom simboličke donacije, na bilo koji način, a o tome ćemo malo kasnije, Natalija sve vreme, od prvog dana, spominje kafu. Kupite nam kafu, dajte nam kafu, platite jednu kafu, platite dve kafe, platite tri kafe, četiri kafe, pet kafa. Sasvim slučajno, gledajući neki drugi podcast, slušajući neki drugi podcast, dođu oni do kraja i kaže čovek, možete nas podržati na platformi Buy Me a Coffee. Ja rekao, ajde da odem da vidim o čemu se to radi. I kažem, pa ovo je ono što u stvari Natalija želi. Dakle, to je platforma vrlo slična Patreonu, ali za razliku od Patreona, što verujem da je većini vas problem... Abstraktno. Pošto abstraktno, nego problem ta varijanta da se prvo moraš registrovati, pa onda potražiti, pa... Nebitno. Dakle, ova platforma Buy Me a Coffee uopšte ne zahteva registraciju. Šta je njena poenta? Isto da se na simboličan način podrži rad svih onih koji kreiraju bilo kakve sadržaje, pa smo tako, evo na kraju i mi na toj platformi Buy Me a Coffee napravili, otvorili nalog čiji intro vam je Natalija pročitala. Kako to funkcioniše? Dakle, kad kliknete na buymeacoffee.com/maglačistač, direktno ćete završiti na našoj stranici. Imate mogućnost da birate. Da li ćete da nam platite jednu kafu, dve kafe, tri, četiri, pet kafa god. Evo, Natalija klikće na četiri. Vrednost jedne kafe je 2 ojra. I to je ono što je bitno za razliku od Patreona, to su jednokratne donacije. Dakle, jednom vam se skine sa računa dinarska protivrednost od 2 evra i vi ste na taj način podržali rad magločistača. I možete to da učinite verovatno češće, kad god osetite potrebu, da vas ne podsjećamo svaki put. Iako se nećete izvući, mi ćemo vas stalno podsjećati na to, zato što ispod svakog našeg članka će stajati tako je. Kupi mi kafu. Buy me a coffee. Da znate da, o čemu se radi, to da je neki čemu se radi, plugin ćemo, koji ćemo uvesti u narednih nekoliko nedelja. Mi ćemo ovaj modifikovati naravno i ovaj tekst. Ovo je sad probna verzija. Naravno, ovaj ne radimo mi samo na volonterskoj osnovi, ali smo većinu svog vremena, otkad postoji i naš portal Magločistač, zaista radili volonterski i mislim da zaista zaslužujemo ovaj kafu, a to neće biti novac koji će nas da spasi, niti će biti novac od kog ćemo mi da živimo, to će pokazati zapravo samo vašu podršku nama, u kojoj meri nas čitate, u kojoj meri nas podržavate. I nama će to mnogo značiti u tom smislu da radimo dalje, da i dalje apliciramo za razne projekte, da ostanemo nezavisni, da se trudimo da čačkamo teme o kojima drugi ne pišu, tako da su to sve teme kojima ćemo se i dalje baviti, razvijat ćemo naš portal, uvodit ćemo nove stvari kao što su u poslednje vreme video podcasti i audio verzije, tako da mi radimo dalje. E sad, dala mi je Natalija odličan šlagvort, kad se, znači, u prethodnom video podcastu koji je takođe bio otvoren za sve, gde je gostoval, uslovno rečeno, naša Maja Savić iz Bačke Topole, ja nisam bila prisutna jer sam bila na odmoru, jako mi se svideo zaključak tog video podcasta, znači video podcast je inače jako zanimljiv, ali na samom kraju ste nekako nadošli na temu da nema malih problema. Ta mi se poruka jako sviđa i vezano za ovo zašto nam je potrebna vaša podrška na ovaj način, imamo poslednji primer, upravo tekst objavljen vezano za izgradnju brze pruge
Beograd Budimpešta napravio je haos u životima stanara jedne ulice u Bačkoj Topoli, Beogradske ulice, i mi smo o tome jedini pisali, otišli na teren, dokumentovali kakva je situacija, i ne samo u toj, nego na kraju su nam se javili stanovnici nekih drugih ulica. Jasno je u tekstu bila nacrtana problematika da te ljude koji tamo žive, da su prepušteni sami sebi, da nikom, da su ih sve i investitori, izvođač radova, infrastrukture Železnice Srbije, niko nije nadležan za to da se reši problem toga što je njima bukvalno kuća postala gradilište, da su im raskopane pristupne ulice, hitna pomoć, taksi, niko više ne želi da dolazi u taj kraj zato što ne znaju kako će da stignu na odredište. Nebitno. Evo poslednja vest, znači to je jedan problem, da kažem, običnih ljudi o kom smo pisali, a koji se pozitivno rešio. Stanovnik ulice sa kojim smo bili u kontaktu nas je obavestio da je problem bar privremeno rešen, da je izvođač radova koji je u početku odbijao da bilo šta uradi po tom pitanju, a na inicijativu lokalne samouprave posuo tucanik, tako da bi oni trebalo sada da budu mirni bar 2 godine. I da kažemo da im je obećano od strane lokalne samouprave i kad se ti radovi konačno završe, da će dobiti i asfalt, da će dobiti i osvetljenje, mi smo tu da to pratimo, odnosno mi smo tu zbog vas. I to nemojte zaboraviti, da smo tu zbog vas, da mi naše vreme dajemo vama i da zapravo možete da nas podržite ne samo tako što ćete nam kupiti kafu, nego možete da nas podržite i kada odete na naš sajt, imate ovde gore crvenim slovima piše podrži magločistač, kada se to otvori, otvori se ovaj još jedan tab gde piše ovaj malo više o načinima da ovaj plaćanje, znači možete i klasičnim putem žiro računa, možete i putem Patreona, a uskoro ćete moći i da nam kupite kafu, jeli, takođe preko interneta. I još bih svakako volela da pohvalim naše čitaoce u tom smislu da su proaktivni i da u poslednje vreme nam se vrlo, vrlo često obraćaju. Na nedeljnom nivou imamo nekoliko poziva sa strane, i to ne samo iz Subotice, nego iz drugih sredina, gde nas upoznaju sa problemima koje imamo, i u 99 slučajeva mi reagujemo i objavimo članak, pišemo o njemu, pokušamo da na terenu saznamo šta se dešava i od nadležnih institucija i objavimo tekst. Tako da je to jedan dobar put gde se vidi naša zajednička saradnja, gde mi slušamo to što vi tražite od nas, kakva god da su pitanja, ako nije za objavu, uputimo vas, pokušamo da vam pomognemo, pa ako ne možete taj problem da rešite, možemo možda mi da vam pomognemo tako što ćemo taj problem da objavimo i da on bude vidljiv i drugim građanima. Tako da je ono što mi radimo za vas, a za uzvrat, eto, tražimo samo da nas častite kafom. Ja mislim da to nije mnogo. Sve dok ne dođemo do onog nivoa, znaš, ono što sam ti pričala, da ćemo uzeti kasicu, prasicu, pa napraviti neki sastanak, i tamo ćemo ići onako bukvalno jednu turu atraktivno ćemo poslati, i onda to ne možete da izbegnete. E sad, da ne bismo to radili odmah, jeli, onda mi vas ovako za početak samo lepo molimo da nam pomognete i da nam podržite naš rad. Eto, hvala vam puno i vidimo se za 7 dana sa nekim novim temama i nadam se pozitivnim vestima. Ćao! Ćao!